Ele é o único que leva aqui. Oxe, mensura. Neću ja, nego vidite. Pa nema nešto, nije stilo specijalno. Evo ti dođi, dođi, uzmi. Neću ja. Nego, pa dobro, stiglo je cigara, dvije kutije, manšmelovu, smoki, čipsa, pari, što se sve. I oco, volim te, ljubavi moja. Kakaj je Karinjo, pozdrav Zardjena, ljudi. Jo, a, vi ste jadni, niste dobili ništa. A, a, Mićo, ja sam igrao, Mićo. Što je ljubomora, Nevena? Ljubomora, nešto devojka lepi, devojka. Evo, da čujem svoje devojke odavde, neće dobro. Ne zani, Alex, stani. A te čujem devojka, evo, došlo mi kaže da je Mićo kurva. Ali ja nisam osio samo Karinja. Ono što priča za mene, to je istina, za nju nije. Davide, ti si lepa. Koliko vas ima ovo? Davide, koliko ima pušača, polako. Koliko ima pušača, koliko? Pa ja, koji puše, rekao ima ne bih dao. Mogu, iskreno. Možda biti kura, cijeli keš, ti samo ti se kruđe. Kako se takva nije mjašno? Pa vi bi... Da li mogu se, ja ne mogu. A sanje smo imali. Evo, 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 jedan, evo ti dva, evo ti jebem ti matrasi. Evo, evo, evo. Nemoj, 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 čekajte, čekajte ljudi. Čekajte ljudi. Čekajte ljudi. Ajde podelimo kokolu, dajte čaše vam. A ujebe. Kao svinja ona, ljudi, ljudi, dio, keks jebo ti. Daj čaše, daj vamo tome. Jebe. Koliko ima pušača? Bože, neću te vrlo. Koliko ima pušača? Da, i to, i ja. Koliko? 12. Cigari uzela. Mogu, neću ja da podelim. Vićo. Ne možeš to. Irma, Irma, Irma. Mogu da podelim. Ajde. Pušač, koliko vas ima? Koliko ima pušača? To je 12, 60. Ovako, ovdje ima 60 cigara. Gdje je te koliko? Ne, po 5 cigara je dovolj. Evo ovako, petoro na kutiju, ajde, petoro na kutiju. Petoro na kutiju. Ajde, ja, petoro na kutiju. Ajde, evo, petoro na kutiju. Ja, Alex, ja, Alex. Ko? Ja, ja sam odlično. Alex, spasenička glumac. Dalje, dalje. Djeta druga. Ja mogu da štiri. Sam ne znam se znam. Ajde, ajde, gdje pitam. Ajde, gdje ste vi svi? Ajde. Ajde. Kakva je majko moja mila, kakva je jeboti pas matjeti u pišku jeboti. Daj sa sam. Kakva ološ majko moja, daj mi sljedeć. Si vidio ono, Denis? Daj. Uzeo je krla se. I krla, ne? Kakva je majko moja mila, i sljedeć životi veće gološ. Kako mi kazam? Daj da propiš. Ajde, Irma, daj. Ajde, daj. Kakva je to osoba, majko, moja mila, ne da vjerujem. Ma šta će ti bolite, kurde? Gdje? Nisam dobio. Kakav čovjek. Šta na... Mogu ja da gledam sve? Neke nek jede jebo, nek se usere od slatka. Pa da bi se svi opomjeli, imamo i mi očemo i mi slatka. Malo. Pa nema. Išao tamo kod Stefana uzmiš, rekao? Nije, nisam uzeo zato što je valjda on dijelio tamo, nema pojma, hoće da ostaje vjerovatno i sebi. Ne bi ga, uzmalo bi ga, ovdje nema kraja. Pa ima, nema veze, da nije da nije ti malo. Samo malo mi sipa i čisto gutlje jedan. Evo, taj. Da se zasipi. Dobro. E neka, taj, evo te, puno, evo i njoj, puno je to. Ne, ne, drevo je puno, meni dosta, evo, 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 tebi. Možda da pokušam cigaru? Evo je tebi, sad. Jebo vam, pas mater, piču, jebo. Kakvi ljudi, majko, moja mila. Mogu da vjerujem. Svi šta je to? Evo te ko drži jebo ti, pas mater, u pičku jebo vam. Zavratno. Ne, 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 jesi, ne, ne. A što misliš da igraš? Da igram? Da. Ma ne mogu sad, čekaj da sljedeće nedelje igram šta god, svaki dan. Nego danas, brate, da dosta sam se namučio ove nedelje. Kakvi ljudi, malo.